суши, мозък се суши, зато и нас трябва да схаем много болест. И така, да, и така. Дошъл годишно добива и нас още нас пътим живота. Значи ово е рецимо период дан. Također, као што сам рекол дан, можемо да подаримо на те три конституција. Значи измеѓу 6 и 10 улитро е капа период. Па онда измеѓу 10 и 2 попладне пита и измеѓу 2 и 6 навечер је вака. И наравно, ако знамо овај распоред, ми знамо да улитро нисмо исти као увече. Увече смо веќе оно убавни, просто улазимо у други период, дана, доба дана, мол се спрема, а ујутру смо некако опет другачији, а у подне смо сасвим другачији. Тако да, управо, људи који прате ритам, поготово спортисти, неки професионалци, они точно знају када тренирају, када да узимају храну, када да спавају и тако даде. Наравно, пожелно је лећи, што се тиче спавања, има јако важну улогу у нашој животу, мада је савремени наше живота то све опреметија, али сан, и спавање има јако битну улогу у Ајурведи у нашој живот, има трећина живота преспава. Тако да, у суштини, одмор, релакс, све те ствари, Ајурведа наглашава. Када треба узети главни оброк, погледајте, кад је питан, између 10 и 2, односно у поодне, зато што је сунце у зениту тада, води глади најчешће. Значи, ватра варења прати глад, прати кретање сунце у току дана. И зато едноставно, ујутро се узима лагана, лагани доручак, у поодне он је прави и увече нешто, да кажемо, врло, врло лагано, по могуство једно бар 3 сата пре него што легнемо спавање. Тако да би једноставно да процес варења не би реметио спавање. Често људи имају проблем са несаницом, али то је посебна тема. То је поремеће вата, вата доша. Значи, каде нерви систем превише напет, лежимо пред спавање, гледамо телевизију и онда што стане? Свашта нешто, и не можемо да заспиме. И да уђемо и за 10 у време вате и ноћу, како ћете заспите? До 10 је капа, до 10 увече капа конституција, значи ако легнемо пре 10, заспаћемо без проблема. А ако легнемо и за 10, до ујутру не може заспиме. До 2-3 ујутру тешко је заспиме. Окей. Што се тиче годишњих доба, сад је неко зимско време, значи капа је повећена, хладноћа је повећена, тако да више тражимо да се утоплимо, јер сама хладноћа око нас повећала слузу нама. И зато је шмрчу, кашлју и тако даље, и тако даље. Треба избегавати наменице које хладе, пре свега. То су млеко, млечни производи, сиреви, замрзнута храна и тако даље. Шта је зими добро јести? Топле напитке, супице и томе слично. Наравно, зависи од конституције. Да ли нема капа, пита или вата. Наравно, шећер такође греје, загрева. Значи, ако узмете чист, нерафинисани шећер, он је штетен с једне стране, али с друге стране он ствара, у ствари он хлади, извинјаме се. Значи, шећер хлади, расхлађује, а мед греје. Рецимо, ако узимате мед, он ће да вам угреје систем, а ако узмете шећер, он ће да га расхлади. И зато шећер ствара слуз, а мед не. Значи, то је овако цак. Окей, ево рецимо ово је, нема неки режим, кад би шта требало отприлике радити, ал? Значи ако устанемо пре сунца, значи негде око 6 ујутро, пре тога, било би пожарно. Зашто? Зато што иза 6 улазимо у период инерције. Измеѓу 6 и 10 ујутро смо мамурни. Ако устанете у 6, односно 7, 8, 9, 10, кад устанете треба ће вам кафа, треба ће вам неки стимуланс, нећете ноћи тако лако да кренете у дан. Ало ако устанете пре 6 ујутро, ovako, možda probati. Znači, pre 6 je totalno drugi tajming, posle 6 ujutru totalno nešto drugo. I zato je preporuka da ustanemo pre 6, da spremno dočekamo sunce na nogama pre nego što izađemo. I da se spremimo za dan i za izazove koje dan nosi. Znači, mnogo više energije imamo za taj dan, nego ako prespavamo to. To je jedan razlog. Drugi razlog je, čim sunce kreće da raste, telo se zagreva. Počinjemo više da sanjamo. I kad više sanjamo, više se mora. Tada. Od 10 do 2 je najbolje vreme, recimo, za uzimanje hrane, to smo rekli. Od 2 do 6 popodne, to je period vate, idealno za mentalnu aktivnost, znači tada treba neku mentalnu aktivnost raditi, a jutarnji period između 6 i 10 za meditaciju ili neku fizičku, da kažem, blažu fizičku aktivnost. I, naravno, bilo bi poželjno da do 10 negde odemo na spavanje. Zašto? Što pita dominira u vreme dok spavamo.
pita je vatrena, ona vatrena energija i kad legnemo da spavamo, ta pita, odnosno vatra, kreće da vari ono što nije svareno za mene dana. Tako da i tokom noći ide proces varenja hrane. Zato nije dobro opteretiti noću se prejesti, zato što treba dozvoliti vatri varenja da svari ono nesvareno u toku dana. Zašto, recimo, da imamo idealnu vatru varenja? Zašto, recimo, organizam ne može da svari sve i da pretvori sve u rasu, u energiju? Zato što ne uzimamo na vreme obroke. Ajurveda kaže da je tajna u regulaciji. Znači, svaki dan, negde u slično isto približno vreme, bi trebalo uzimati obroke i navići organizam, metabolizam na ritam. To bi bilo, recimo, pametno. Ali, naravno, bi ne funkcionišemo tako. I onda, umjesto da uzemo glavni obrok između 12 i 2, mi uzemo 4 popodne. I u 4 popodne, ok, nešto od toga se svari, još ako se prejedemo, jedan mali deo se svari, veći deo se ne svari, i šta se dešava? Uveče smo opet gladni. Da, pa, telo traži. Traži, nije dobila energiju. Pola odešlo u nesvaru, u balans. I onda mi opet osjećamo glad, fakat. I onda ajde opet jedemo. I onda opet jedemo, i onda ujutro kad ustanemo, ustanemo. Znači, pola, više od pola toga nije svar. I onda ujutro opet jedemo. Tako da Ajurveda kaže, ako nešto od prethodne večeri nije svareno, ujutro preskačemo doručak. Dokle? Dok ne ogladimo. Znači, mora to da se, da vatra varenja, to kada se ponovo pokrene, da to reguliše. Zato je post, recimo, jako dobro raditi, bar jednog ili dva puta nedeljno, da omogućimo telu da i vatri varenja, znači kad unosimo hranu, da sve to očisti, da kažemo, transformiše, da metaboliše. Ođas ili životna energija, prevedena na naš jezik, to je imunni sistem negde. Imunni sistem, naravno, puno se priča o tome, stres i ostale stvari umanjuju imunni sistem, naravno, razlog tome smo mi, zato što prosto ne znamo neke stvari. Naravno, kroz mir, tišinu, izolaciju, meditaciju, dobru hranu, mi pojačavamo imunni sistem. Ako to ne radimo, onda imunni sistem opada i prosto jednostavno ne može ta energija da se pretvara u ono što treba da se pretvara. Tako da, recimo, joga je dobra ili tome slično, neke fizičke vežbe, tipa joge, da prosto napravi dobar tonus u telu. I psiha mora isto da bude jako, jako zdrav. Ođas prebiva u predelu srca. Znači, mi kada imamo počinak, sva energija se gasi i vraća se u srce. I mi spavamo, jedan svoj budimo, i zato ujutru kad se teglimo, a dobro je tegliti se, mi prosto ponovo pokrećemo tu energiju koja kreće iz srca. I zato je dobro tegliti se izjutra, što više. Naravno, postoje neki napici ili neke štetne materije, koje mi zovemo hrana, koja umanjuju taj imunni sistem, umanjuju, da kažemo, ođas, kao što kafa, alkohol i tome slično. Čakre, naravno, samo ukratko, postoji ti 7 glavnih čakri, to su meridijani, to su tačke preseka, kažemo, spoljašnjeg i unutrašnjeg sistema. Znači, to su tačke dotira između makro i mikroplana. I tu se vrši transfer energije. Zato čakre moraju da rade, da budu otvorene. I prosto to su energetski centri. Tako da ovo telo se u stvari ne puni samo iznutra, nego se puni iz spolja, iz okruženja. I zato je jako važno zapravo u kakvom okruženju se nalazi. Pre svega to podrazumeva s kakvim ljudima se družimo, u kakvom prostoru živimo, kakvim sadržajima smo izloženi i naravno možemo da širimo tu priču u kakvim bojama smo okruženi, da li je atmosfera više prirodna ili veštačka, urbana i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, svaka od ovih čakra i ovih centara predstavlja jedan nivo svesti. Prva čakra je korenska čakra vezana za plemensku zajednicu, za razne neke, da kažemo, tradicionalne vrednosti, himna, znači svi ono ustanu kada svira himna, pleme, nacija, porodica, to je prva čakra. Druga čakra je vezana za seksualnu energiju. I to je, mi kada stanemo ovako, to je govor tela, to znači da nesvesno čuvamo seksualnu energiju kad se osjećamo ugroženi. Ne stanemo ovako, ovako stanemo kad se branimo, ali ovako stanemo recimo kada
osjećamo da neko hoće da nas penetri buka. Na ovaj ili onaj način. Tako da i tu se pištolji nosi za pojas. Da, branimo tu čakru. Znači, branimo svoju teritoriju. To je seksualna energija. Neko ima veću, neko manju seksualnu energiju ili libido i prosto to korespondira uticaj, moći. Zato je seksualna energija negde sinonim za moć. Manipura čakra, ovaj solarni pleksus, je vezan za odnos samopouzdanja. Znači, kako ja stojim sam sa sobom? Ja sam samopouzdan, znam ko sam, ne znam ko sam. I Višuda je srčana čakra, znači emocije, Ađna je grlana čakra, volja, pre svega. Treće oko, to je već nivo uma, iluzija, dualnosti. I Sahasrara je spajalica za gore vertikalu, za duhovnost.